pitaš ove sezone Sanju i hvališ je, a ona kaže da si ti njena davna prošlost i da se zgražava što je stalno spominješ. Dobro, meni je bila to jedna od većih ljubavi, tako da pamtiću je po lepo. Zaboravila sam ono ružno. Ali dobro, obično si rečitija kada je reč o njoj i kada je reč o eto, toj vašoj ljubavi. Ne bi da se završi na ovoj tvojoj jednoj rečenici. A šta da ti kažem? Ne znam šta da ti kažem. Pa jel se osjećaš nekako glupo kada čuješ da njoj smeta što ti uopšte spominješ? Pa ne, vjerojatno smeta, imaju i vezije i sve to. Ne voli generalno što se provlači. Kad smo se srele mi je rekla taj neki razgovor sa Marijom da joj je zasmetao. Mm-hmm. Tako da, okej, ima pravo da joj smeta. Imam i ja pravo da pominjem. Ali je pominjem po lepom samo. Pa dobro, ali ne misliš da bi trebalo možda da ispoštuješ tu njenu želju ukoliko već? Pa hoću, probaću. Jel to radiš možda da bi Aniti nekako ne udarila radi na sujetu? Ne, na neki ne, način? Ne, ne. Stvarno okay. Ne. Marko, šta se tu zbiva, zašto Sanji smeta, a mater opet to? E, pa znaš šta, da ti kažem jednu stvar. Zašto Sanji smeta, ne znam. Zato što je to njen odnos ovdje bio na televiziji, one su bile u vezi, zašto je smeta, zašto je ne smeta, ne znam. Slažem se da i to sam i Matoroj rekao, kad je bila ova situacija sa Anitom, da smo posle raskida o Sanji pričali 3 godine. Dobro. I da to ne treba da ju se događa, da ne može da priča, ne treba da priča 3 godine. Mm-hmm. Posle svega, vidiš, malo je ubrala od tih stvari, ali tako da ne znam, prvo ne znam što Sanji smeta, kada evo čuli smo da šalje i poruke i sve živo, tu sam negde u svim tim raspravama ja ispo najgori. Jer, koji obično? Da, standardno ja uvek budem najgori, jer se oni posle negde sližu, čestitaju Božiće, Uskrse i ostale stvari. Pa kad treba za javnost i kad treba portal malo, onda se oglase. Kad treba da se podbode, onda se oglase. Kad ne treba, onda im smeta. Tako da ne znam šta je, mislim da istog trenutka treba prestane da priča o njoj. I ta Sanja je teški blam. Iskreno da ti kažem, meni ta Sanja teški blam i ono sve što su radili ovde nije joj smetalo isto tako dok su se ovde slikali, snimali, jeli govna, probijali kroz medije, zapošljavali posle toga, a sad joj kao smeta. Sad pričam za Sanju. Mm-hmm. A što se Matore tiče, da, Matora uma vrlo često da pomene i Sanju i Anitu, je bila ono posle ratke gdje sam ja njoj govorio da treba da preseče s njima i ko, svako svojim putem. Ova svojim putem, ona nek ide svojim svako putem. Svako za svojom Matora srećom. Matora svojim putem, svako svoju sreću neka traži i mršu pečku Matoru. Malo sam alergičan na sam pomen takvih osoba, pa, ali ako s jedne strane ne razumem Matoru, isto tako s druge strane ne razumem i drugu stranu. Iskreno ti kažem, nije ti smetalo dok ste se laptale ovuda i slikale, snimale, išle tamo po paradama, mahale zastavama pored ministara, premijera, to ti nije smetalo, a onda ti smeta kad te neko pominje, a dojuče ti je laptao. Razumeš? Da, da ume Matora da pretera, slažem se, da ume da se iskoristi u ove i u one svrhe, da, slažem se i za to, ali to finoća, ta posle svega smo fini, nemojte da me pominjete, imamo pravo da pominjemo sve ono što se ovde desilo, sve ono što su oni ovde radili, mi imamo pravo da pominjemo. I nije mi sezonski od sezone do sezone, nisu ovo novorođenčad od nekoliko meseci, 6-7 meseci, pa da pričamo o njima kao o novorođenčićima, tako da imamo pravo i da zamerimo stvari koje su bile pre, imamo pravo. Meni se zameraju stvari od prvog ulaska, a nisam uradio ni jednu stotinku onoga što su ovi ljudi ovdje uradili. A sad kao ne, sad je kao neprijatno ovo ono, a nije bilo neprijatno dok su izlazili klipovi gdje džaraju vagine jedne drugima. Tako nek se teraju tri lepe pičke materini i ti što se oglašavaju. Okej, hvala ti Marko, hvala Matora. Pitanje za Anđelu. Anđela, zar ti je preča jedna boja